Hvala vam. Reč ima predstavnik poslaničke grupe Lige socijaldemokrata, kolega Daniel Petrović. Izvolite, kolega. Uvaženo predsedništvo, dame i gospodo, pre svega hteo bih da napomenem da problem vodoprivrede u Vojvodini nažalost nije rešeno već 20 godina unazad od kad su ugašene, da kažem, interesne zajednice, SIZ-ovi takozvani. Znači, prošli smo kroz taj period, da kažem, kad prosto nije bilo para u državi, pa nije bilo para ni u vodoprivredi. To je sigurno nagomilalo probleme u vodoprivredi i sigurno na sve to kad se dolila i prosto jedna nejasna legislativa, ja bih rekao, zakonska rešenja, onda je to prosto dovelo do toga da smo dovedeni u situaciju da je jedva održiv sistem vodoprivrede u Vojvodini. Postojalo je pokušaje, i da se podsjetimo svi, postojalo je i ranije pokušaje, i ja bih se složio sa gospodinom Ješićem da jeste to zakasnulo pitanje, ali uvek je bitno da se to počne. Ja to pozdravljam u tom smislu što se pristupalo u rešavanju ovog problema. Kao što napominjem još jednom, to je kompleksno pitanje i neće se tek tako rešiti. Nije to samo pitanje rešavanja statusa tih vodoprivrednih preduzeća, nego jedno kompleksno pitanje rešavanje kompletne i imovine i, da kažem, finansiranja i organizovanja i povezivanja, da kažem, tih tokova u vodoprivredi. To zahteva sigurno i mnogo ozbiljniji pristup i uključivanje, ja bih rekao, cele države. Tu je gospodin Santovac, jeste u pravu, zato što to mora biti rešavano na teritoriji cele Srbije, ali to ne podrazumeva da moramo da biramo model centralizovanog rešavanja takvog problema. To je suštinsko, su dva odvojena pitanja. Pitajte vodoprivredne stručnjake i oni će vam reći da je pitanje rešavanja odbrane od poplave u centralnoj Srbiji na jedan način treba rešiti, a pitanje delova centralne Srbije kao što je Mačva, Vojvodina i, da kažem, Beograd, to se rešava na drugačijim pristupom. Prosto to će vam reći svaki vodoprivredni stručnjak. I prvo što sam hteo upravo da kažem jeste da ovo nije samo stvar politike, ovo je stvar da uključujemo struku. I to sve političke partije moraju da budu svesne toga, jer drugačije nećemo doći do najboljeg rešenja. Bilo koje nametanje i političke poentiranje na vodoprivredi skupo će nas koštati. To se pokazalo i u prošlosti. Bilo je pokušaj odavde, upravo je predsednik Skupštine pre sadašnjeg saziva, znam jer sam bio lično uključen, na moju inicijativu je tada tražen da pristupamo rešavanju tom problema sa republičkom administracijom, bila je uključena pokrajinska vlada, premijer, i pokušali smo sa republičkom administracijom da dođemo do rešenja takvih problema. Neki su se složili, a neki su, Boga mi, prosto zaustavili naš proces. Tačno je to da je upravni odbor upravo na inicijativu pokrajinske vlade donelo odluku 2008. godine o, da kažem, prisjedinjenju tih vodoprivrednih preduzeća javnom preduzeću Vojvodina vode. I onog trenutka kad smo tražili od republičke administracije da nam odobri jedan takav model, gde bi nam dozvolili da prvo kao javno preduzeće uđemo u sva društvena preduzeća i da sagledamo sve mogućnosti koje su u tom javnom vodoprivrednom preduzeću, bili smo blokirani. I to treba jasno reći. Bili smo blokirani i prosto neko nije imao razumevanja ni da počne da razgovaramo o tome, pa taman da iz toga izađe bilo koje rešenje. Najgore je rešenje imati status quo. Dovedeni smo od toga da do 2010. godine je istekao zakon o privatizaciji, dokle smo morali društveni kapital da pretvorimo ili u državni ili u privatizovani.
Nismo uradili ni jedno ni drugo, nego svakih 6 meseci agencija produžava, jel tako, rad takih preduzeća koji su dovedeni još u nezgodniju situaciju, što moramo da znamo zašto moramo hitro da donesemo odluke koje će rešavati to pitanje. Ne mogu da se kreditno zadužuju, jer svaki put moraju da pitaju administraciju, agenciju, što dodatno otežava njihovo poslovanje. Vratit ću se na konkretno upravo ovu informaciju, jer doživljavam je kao informaciju, mada sam mišljenja da je možda trebalo da se i opširniji elaborat, ali pretpostavljam da u sekretaratu imaju svi podaci i da je sekretar procenio da je to dovoljno za sada, za prvi korak. Ali u svakom slučaju, i meni, i ja bih postavio pitanje, kriterijum je na koji su odabrani tih 5. Po meni, jeste, vidim da iz tog kriterijuma se vidi da je to jasna raspodela po regionu u Vojvodini. Ali ja bih uzeo možda po najugroženijim područjima Vojvodine. Jer je tamo najhitnije rešavanje tih problema. A zna se to koji su najugroženiji regioni. Neki su obuhvaćeni kroz ova 5, a neki i nisu. Tako da možda bi moj predlog bio da sagledate tu mogućnost i da prosto ubacite i taj kriterijum prilikom donošenja odluke, zato što srednji Banat, gde su se i desili poplave 2006. godine, je isto, tvrdim, jedan od najugroženijih terena u Vojvodini. Što se tiče tog elaborata, tada smo pre 4 godine uradili jedan kompletan elaborat, isto moram reći na brzinu, jer su takve okolnosti zahtevale, ali u svakom slučaju, kroz taj elaborat smo dotakli pojedina pitanja. Jedno je sigurno, da između modela da li pustiti u privatizaciju ili ostaviti kontrolu države, sigurno jeste da treba da ostane kontrola države. I sigurno je da to mora da bude jedinstven sistem na teritoriji Vojvodine. I sigurno jeste, ako je odabran ovaj model zavisnih preduzeća, mi možemo kao Liga socijaldemokrata Vojvodine da podržavamo upravo i takvo rešenje, ali da država obavezno ima većinski kontrolni paket. Mi smo bili spremni da podržavamo da 100% bude država, ali ako već je sekretar i sekretarijat odlučio da to daje takav model, mi prihvatamo i taj model, ali kažem, država još mora da drži to pod svojom kontrolom. I drugo jeste da mora se otvori pitanje sa republičkom administracijom i da se to rešava na jedinstven način u celoj Srbiji, ali da budemo pokriveni i na teritoriji Vojvodine sa modelom koji treba biti ipak ubačen kao decentralizovan sistem rešavanja vodoprivrede u Srbiji. Postavlja se pitanje tih preduzeća, jel tako, koji su se ovde samo naglasili, Galovica i ovo drugo preduzeće, koje faktički funkcionišu na teritoriji Vojvodine, ali njihov status moramo rešiti. Njihovu imovinu moramo rešiti i njihovu nadležnost pri vodoprivredi moramo rešiti. I oto da jeste taj spoj sa republičkom administracijom jako bitan. Kažem još jednom, pozdravljam da se ušlo u rešavanje ovih problema. Ja mislim da je to samo inicijalna kapisla, jer iz ove informacije samo vidimo deo modela i deo onoga što se želi pristupiti. I svakako da treba ući u rešavanje tih problema, ali treba ući u rešavanje finansiranje funkcionisanja kasnijih preduzeća koji će raditi u vodoprivredi. To takođe nije rešeno. Nije rešeno jer sistematski svake godine nema dovoljno sredstava i bez obzira kogod tvrdimo da nemamo dovoljno sredstva, mi za vodoprivredu moramo da nađemo sredstva. I moramo da nađemo model. I to moramo, da li je to kroz novi zahvat ili kroz toga što će država deo svojih drugih priliva preusmeriti ka tome, nešto kao model mora da se nađe, jer u suprotnom, mi sistematski osiromašujemo vodoprivredu. 21.000 km kanalske mreže u Vojvodini. Proslava zahteva sistematski pristup svake godine, a ne od godine do godine. I kogod misli da može od budžeta do budžeta da rešava problem, to je ipak problem gde se rešavaju na duži vremenski period, znači na period od 5 godina.
I koliko god nam sad zvučalo to, oni petogodišnji planovi koji su ranije to, tako možda nam neko zvuči kao relik nekog vremena, ali verujte mi, u vodoprivredi, bez dugoročnog planiranja i sistematskog postavljanja stvari, nećemo dalje odmaći. I tu jeste teret na sekretarijatu, i tu jeste teret na pokrajinskoj administraciji, ali tu jeste teret na ministarstvu poljoprivrede, konkretni direkciju za vode. I tu ti planovi moraju da budu usaglašeni za celu teritoriju Srbije, a administracija pokrajinska mora to da rešava na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine. Svakako da tu treba da se uključe i lokalne samouprave. I od tuda možda je ovaj dobar sistem gde kroz sistem akcionarstva mogu da se uključe lokalne samouprave, da budu i oni deo sistema i da pokažu upravo u tom sistemu, jel tako, da kao lokalne samouprave pokažu svoj interes. Znači, u tom delu kontrolnog paketa da ostavljamo prostor i za lokalne samouprave da imaju svoje predstavnike. To je jako važno. Jer ćemo time sigurno sistem rasteretiti određenih drugih pritisaka, jer ćemo rešavati zajedno te probleme. Isteklo je 10 minuta. Hvala vam, neću dugo dužiti više, osim što još jednom napominjem da Liga socijaldemokrata Vojvodine će podržati ovaj predlog. I samo možemo da poželimo uspehe u rešavanju problema. Bitno je da smo krenuli, ako već neki pre toga su smatrali da takav sistem treba stavimo sa strane, ajde sada da ga postavimo na noge i da profunkcioniše. To je bitno. Agrar je stvarno nešto što podrazumeva rešavanje pitanja vodoprivrede. Hvala. Ja se zahvaljujem.